Bitno je da smo, da kažem, dobili puno lepih akcija, falilo je efikasnosti, to je nešto što me brine, jer imamo još dve jako bitne utakmice, nadam se, polufinale, finale kupa. Opet imamo i dobre protivnike do kraja, da igramo sa Vojvodinom kod kuće, Kragujevac na strani i da završimo sa Pazarom, ali opet kažem, dobro je da možemo da rotiramo, da smo pored ovoga što smo imali danas na raspolaganju, imali i Spajića, Milunovića, Rodića, Gobeljića i Krstičića van grupe, tako da to je jedan luksuzni problem, osjeti se malo neuigranosti, kažem opet, bez da neko kritikujem, možda i malo više želje nekih igrača, umjesto da kolektivno reše u završnici, da to sami reše, mislim da su to videli ove dve utakmice, to ne ide tako, tako da ima stvari na kojima još možemo da radimo ovih 20-ak dana. Debitanski pogodak Jovana Mijatovića, naravno, nakon penal serije u kupu i sjajan povratak Aleksandra Pešića nakon povrede, takođe gol. Pa bitno nam je da kažem da su u njih dvojica postigli golove. Mislim da su imali još par prilika da bolje odreaguju u 16-tercu i da postignemo gol. Žao mi je što Ivanić nije postigao gol jer je puno puta ušao ove zadnje 3-4 utakmice u šansu. S druge strane, bitno je za Mijatovića da postigne gol, bitno je da u ovakvim utakmicama dobije šansu i da iz utakmicu u utakmicu raste. Ima talenta, mlad je, imao je tu sreću da debituje u Evropi, da debituje u prvenstvu, da postigne gol. Ako bude radio ispravno, ako se bude razvio ispravno i držao, da kažem, sebe na zemlji, da bude krotak, bit će on dobar.